Manifestacija Nedelja urbane kulture otvara se izložbom Bojane Jerešenko, umetnice iz Novog Sada, pod nazivom Digitalne grafike, dok su za naredne dane planirane druge aktivnosti. Sutra nam je na programu godišnji koncert plesnog kluba i studija Lot Lorien, koji će nam pokazati opet neke od varijanti savremenog plesa. U sredu imamo performans umetnika Marka Nektana, koji je na neki način dokumentuje i kritikuje neke probleme današnjice. Konkretno tema performansa jeste distanca, odnosno neki način na koji smo se možda svi udaljili tokom ove epidemije koronavirusa. U četvrtak će nam se predstaviti tri benda iz Novog Sada. Oni su u suštini muzičari iz nekih poznatih bendova, na prvom mestu gitarista i Playa, ali oni su takođe imaju želju da oforme novu alternativnu novosadsku scenu, tako da će nam se predstaviti sa bendovima Shorty Ports, Grizete i Monohrom. U petak za završni dan manifestacije bit će održan humanitarni koncert, čija će sredstva biti opredeljena za porodice sa petoro i više dece. Na koncertu će se predstaviti domaći bendovi Iskaz, Hadži Prodane duše i Volt Pop, a cena ulaznice bit će 300 dinara. Također iz Gradskog kulturnog centra najavili su koncert Big Benda RTS-a, koji će biti održan 20. avgusta na Gradskom trgu u Užicu.